U jednom mailu koji sam nedavno dobila od vas, pored utisaka, stajao je i konstruktivan komentar u kom mi je sugerisano da počnem da predajem lekcije iz engleskog jezika. E sad, kakav je moj stav prema tome, da li je to moguće i kako uopšte ja doživljavam YouTube platformu, o tome ćemo u nastavku videa. Ako vas to interesuje, ostanite do kraja sa mnom. Ako vratimo vreme unazad na trenutak kada je ovaj kanal nastao, vidjet ćete da se donekle poklapa sa korona krizom. Šta bi to značilo u suštini? U trenutku kada je u svetu proglašena epidemija, nešto što je meni govorilo je da će se to dogoditi u Srbiji. Dakle, nešto slično treba da očekujemo i ovde i da je potrebno na neki način da svojim učenicima omogućim da pored znanja koje će kasnije sticati u školi, kakva god ona bude, imaju još jedno mesto gde mogu da potraže materijal koji je njima potreban. I u tom trenutku nastaje ovaj kanal čije ime Interaktivna radionica engleskog jezika, a sada ću da vam objasnim šta je služilo kao motiv da baš takav naziv i bude. U suštini, šta je meni bio cilj? Meni je bio cilj da obezbedim svojim učenicima dodatne materijale i to su videi koje vi ne možete da vidite, ne možete da im pristupite jer su namenjeni samo njima, iz tog razloga su skriveni na ovom kanalu, koji su služili kao materijal koji bi oni odgledali. Kasnije bih za njih kreirala određene upitnike, zadatke koje bi oni radili online, jer je isprva nastava bila u potpunosti online, tako da su imali jednu vrstu interaktivne nastave. Dakle, želela sam sa svojim đacima da spremno dočekam onu krizu koja je zadesila čitav svet, pa i sam proces obrazovanja. Pošto nismo mogli da idemo u školu, odnosno da pohađamo redovnu nastavu, časovi su nam bili em skraćeni, em su bili online, čime je interakcija između nastavnika i učenika, a između učenika značajno bila promenjena. Tim načinom mi smo omogućili da se interaktivna nastava odvija nekada i van predviđenog časa, a također oni su uvek imali materijal koji im je bio dostupan, koji su mogli da pregledaju. Na časovima smo dalje mogli to isto da analiziramo, mogli smo da radimo dodatne primere, da pojašnjavamo i s tim u vezi sam koncept interaktivne nastave je bio u potpunosti primenjen. Ono što sam dalje primetila je da su se na ovom kanalu, pored mojih učenika, pojavili oni ljudi koji su tražili neke smernice kako da pristupe učenju engleskog jezika. Da, ima i onih koji traže lekcije, ali za trenutak ćemo da se pozabavimo i tim pitanjem da li je moguće pratiti lekcije na YouTube-u i da li u suštini te lekcije mogu da funkcionišu na onaj način kao u redovnom školovanju. Imajući u vidu sve što smo prethodno rekli, mislim da i vi stičete utisak da bez aktivnog učešća samog učenika nema nekog znanja koje je, da kažemo, trajno i nema razvoja na svakom mogućem planu. Da bih vam to dalje približila, hajde da uporedimo, recimo, praćenje jednog videa u kome neko pokušava da napravi neku tortu, neki kolač, bilo šta što volite da pratite i garantujem da ste barem jednom odgledali neki video gde je bio neki recept koji ste vi primenili i kasnije gledali kakav je rezultat. Ono što ste mogli da primetite je da u takvoj vrsti video zapisa postoje određene smernice i uputstva koja vi možete da pratite. Dakle, kupite određene namirnice i onda krenete sa pripremom. Dalje, u toku te pripreme samo pratite savete koji su vam već dati. Na kraju, kada dođe taj krajnji rezultat, ko je osoba koja vam kaže da li ste bili uspešni u tome? To ste vi, na prvom mestu vi. I kako odlučujemo da li je recept uspeo? Pa uglavnom našu procenu baziramo na ličnim iskustvima, baziramo na našem ukusu i ako je recept uspeo, odnosno ako je zadovoljio sve one kriterijume koje mi imamo, mi ćemo da kažemo, recept je odličan. Međutim, kada treba da usvojite neki strani jezik, koliko ste vi uopšte sigurni da ako primenite sve prethodno korake koje čujete, ako naučite određeni vid vokabulara, ako pokušate da formulišete rečenicu koja je za nijansu drugačija od one koje ste možda usvojili, ko je taj ko će vam reći da ste uradili pravu stvar? Da li ste vi sposobni da procenite da je to baš to? Mislim da niste i mislim da i sami shvatate poentu ove priče. Ono što ja pokušavam je da vam pružim određene smernice i savete, da pomognem onima koji ne znaju na koji način da pristupe učenju vokabulara, možda gramatike, da ponudim neku sveobuhvatnu analizu i iz tog razloga ono što ovde možete da pronađete je pomoć i smatram da YouTube i da videi koje ovde možete da vidite treba da budu jedan pomoćni materijal, treba da budu samo jedno sredstvo, pomoćno sredstvo
koje će pratiti vaše učenje koje se odvija ili u školi ili pohađate određeni kurs. Dakle, ako mene pitate da li mogu da spremam lekcije, naravno da ne mogu, jer zavisi na kom ste vi nivou, zavisi šta vas u tom trenutku zanima. Na posledku i svi koji pohađaju isti kurs, pa ne znači da su na istom nivou. Neko je napredniji, pa mu možda treba doneti materijal koji je izazovniji i gde možda treba da pokuša da uradi nešto što je teže od onoga što je zadato. Tako da nastavnik i neko ko prati vaš razvoj je odgovoran za to šta, kad i kako ćete učiti i na kraju krajeva daće vam povratnu informaciju da li ste vi to usvojili ili nešto dodatno treba da radite. Osim toga, ako se prisetite šta sam rekla da mi je bio cilj sa svojim učenicima, bio mi je cilj da ih angažujem, jer pasivno praćenje sadržaja na YouTube-u ne garantuje da ste vi to usvojili, a posebno kada se radi o učenju stranog jezika. Strani jezik nije samo slušanje i upijanje, strani jezik podrazumeva da se i vi usudite da nešto kažete, da napišete. I budite sada iskreni i prema sebi, a možete i prema meni tako što ćete ostaviti komentar koliko puta ste vi posle odgledanog videa seli da zapišete te reči. Možda seli da iskoristite reči u novim rečenicama ili da počnete da pričate koristeći te reči. Vrlo je mala verovatnoća. Ako ste posle toga išli na kurs ili ako ste imali test, što se najčešće dešava da učenici počnu da traže određeni materijal kao pripremu pred test, u tom smislu da, YouTube jeste koristan. Moj stav je da sve ono što ovde možete da nađete može da vam posluži kao neki podsjetnik, može da bude korisno, može da vam da određene savete, određene smernice, ali da vi možete da učite jezik na takav način, veoma je mala verovatnoća. Zato i vrlo često na kraju svojih videa napišem, recite šta vam još predstavlja problem kada je učenje engleskog jezika u pitanju i takođe ću to ostaviti kao pitanje na kraju ovog videa. Ako vi imate još nekih predloga, sugestija, slobodno pišite. Mi se vidimo već kroz nekoliko dana. Hvala vam na pažnji. Doviđenja.